Dobroveče. Gledate emisiju Srbija realno. Šta realno umanjuje ugled Srbije u svetu? Da li je protokolom na organizaciji obeležavanja 100 godina od završetka Prvog svetskog rata pokazan odnos Francuske prema današnjoj, ne prema nekadašnjoj Srbiji? Šta su normalan politički život i razlike i šta znači normalna Srbija? Vanredni ili redovni parlamentarni izbori kao naša večna tema. Kosovo, rešenje problema ili moneta za potkosurivanje. O svemu ovome razgovarat ću sa mojim gostima, Safetom Biševac, novinarkom Lista Danas i Borislavom Stefanovićem, liderom pokreta Levica Srbije. Dobroveče i hvala vam što ste prihvatili moj poziv za učešće u ovoj emisiji. Mala ispravka, Borko Stefanović. Borko Stefanović. Da, pošto je poznato da sam menjao ime, sećate se to. A je, ne sećam se. Pa da, da. Evo, ne sećam se da počnemo sa jednim takvim razgovorom intervju. Mislim, nije neka razlika. Neka bude Borko, dobro. Ali neka na internetu onda ne piše svuda ovo ime koje je nekada bilo, Wikipedia i ostale stvari. Ono što možemo da kontrolišemo, to menjam. Dobro, dobro, ispravit ćemo se. Daću evo reč našoj gošći i dami. Safeta, kako vi komentarišete uspeh male, prkosne i ponosne zemlje, kako je Aleksandar Vučić nazvao Srbiju, povodom odbijanja zahteva Kosova za članstvo u Interpolu, evo to je najnovija informacija. Da, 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 to je jutrošnja vest. Pa ovo jeste uspeh za politiku Srbije, jer eto, Srbija je već treći put uspela da spreči prijem Kosova u Interpol. Međutim, ja bi se tu osvrnula i na onaj drugi deo Vučićeve izjave. On je rekao da Srbija ne treba da bude previše euforična zbog ove pobede i zaista se tu slažem sa njim. Ako ćemo pravo, Kosovo je lobiralo za svoj prijem, podržali su neke velike zapadne zemlje, Srbija je imala drugačiji interes i uspela je da spreči ponovo prijem Kosova i to jeste na neki način uspeh spoljne politike i politike Srbije. Međutim, nije to baš razlog za toliku euforiju, jer realno ovo je tek jedan događaj za koje je pitanje koliko bi to uticalo na status Kosova, na pregovore, čak i da je Kosovo bilo primljeno. Dobro, Safeta, kako da naši građani, zapravo i gledalci ove emisije, razumeju to što je pokušano da se učini sada na Skupštini u Dubaju, dakle da bude glasanje koje ima pauzu, iako po protokolu i pravilima ne sme da ima, onda u toj pauzi se stvaraju mogućnosti da ljudi međusobno primaju, imaju, izvinjavam se, internu komunikaciju koja se može zloupotrebiti. Kako sada mi da sve to razumemo? Pa očigledno je da su države, pre svega zapadne zemlje koje su sponzori kosovske nezavisnosti, da je njima veoma bilo stalo do toga da Kosovo dobije punopravno članstvo u Interpolu i normalno je da su oni koristili svaki metod da to proguraju, kao što je također normalno što se Srbija borila protiv toga. Tako da ja mislim da je to, meni se čini da je pomalo i preterivanje bilo u Beogradu o toj priči da li će Kosovo postati član i koje metode sve Kosovo koristi. Kod nas su već ono pominjali, čini mi se, i neke cifre o tome koje naravno navodno treba Kosovo da potroši, da bi platilo članstvo u Interpolu, pa eto, ni pare ne pomažu, Srbija je uspela da pobedi. Tako da ja mislim da zaista ovo treba, priču o Interpolu ja mislim da treba brzo završiti. Imamo mi što se Kosova tiče preče probleme i preče poslove, to su pre svega carine, kosovske carine na robu iz Srbije i Bosne i Hercegovine i naravno pregovori čiji se nastavak izgleda još uvek ne nazire. Mislim da je to važnije, a ne članstvo Kosova u Interpolu, to je završena priča. To je završena priča, kažete vi, ali recimo ministar Dačić kaže šta? Ministar Dačić je ono, ja sam imao utisak da je čovjek umislio da je, ne znam, Radomir Putnik ili Vojvoda Mišić. Od prilike tako, znate, treba imati meru, dakle i u pobedi i u porazu. Dakle, ne poniziti se ni uzvisiti se preko neke linije granice dobrog ukusa. To je naročito važno u diplomatiji. Ali mi znamo da odavno imamo ministra spoljnih poslova koji... Diplomatiju se nije očešao mnogo. Ali izvinite, Borko, ali znate, nemojte da zaboravite, Dačić ipak je to južni temperament, mentalitet, voli on čovek tako malo. Malo emocija i krv se uzburka i sve toga. Dobro je da nije zapevao. Pa dobro, ali ipak je to... Važno je da razumemo, kao što je rekla i uvažena sagovornica. Dakle, treba tu stvar staviti ad acta, reći u redu, to jeste uspeh, dakle, kao što i kažemo. Sada treba nastaviti dalje sa dijalogom, koji je klinički mrtav, dakle, ne funkcioniše. Priština ne primenjuje ono što je dogovoreno s jedne strane. S druge strane, naš državni vrh, to je predsednik, se dogovara nešto
mimo svetla diplomatske pozornice, negde u mraku i niko ne zna šta se dogovara. Evo vi to ne govorite prvi put u javnosti, vi ste u Blicu izjavili, nedavno je bio intervju i vi ste upravo govorili o tome da postoje neki skriveni dogovori za Kosovo. Kao na osnovu čega vi to tvrdite? Pa na osnovu toga što je... Koji je vaš izvor informisanja? Pa vrlo je jasno, pa ne, pogledajte samo izjave. Dakle, samo gledajući izjave međunarodnih činilaca i naših. Dakle, vidi se da se neki dogovori odvijaju. Vi znate da smo mi iznali javnu informaciju da se predsjednik Vučić viđao tajno sa Hašimom Tačijem u Parizu, u Njujorku i tako dalje. Dobro, ali odvojio ćerku, Borko, molim vas, odvojio ćerku u Njujorku, da. To, mislim, njegova stvar. Ali hoću da kažem, ono što jeste problematično je da se nama stalno, javno se sluđuje. Dakle, s jedne strane se govori ja imam plan, pa se kaže ja nemam plan, ili se kaže onaj plan što sam predstavio njima se ne sviđa. Onda mi kažemo koji plan, šta si ti to predstavio, gde mi to možemo da vidimo? Da li ko u Srbiji zna za taj plan? A onda on neće da odgovori direktno, pa neće da kaže da li postoji bilo kakav plan. Mislim da je to vrlo neozbiljno i štetno. Dakle, da je očigledno da i to je jedan od razloga zašto briselski dijalog umire, zato što više niko ne obraća pažnju šta Mogherinijeva, Marko Đurić i ostali razgovaraju. To apsolutno više nikog ne zanima. Neće ni da se vrate sada u Brisel da nastave pregovore dok su Priština ne sprovede ono što je dogovoreno s jedne strane ili barem dok ne ukine te podignute carine. I onda imate situaciju da se niko preterano ne uzbuđuje. Ne znam da ste primetili, pa to je baš zato što svi znaju da naš državni vrh vodi tajne pregovore o onome što oni nazivaju razmjena teritorije ili razgraničenje, da je tu jedino Nemačka, to jest gospođa Merkel, protiv toga, a da ovi ostali manje više, sada čini mi se, sve više prate tu liniju, što je vrlo opasno jer mi o tome ne znamo ništa, ne znamo kako će to izgledati, da ne pričamo o tome kakve posljedice to može imati i po Srbiju i po celoj regiji. Objasnit ćete nam u čemu se ogleda ta opasnost. Mislim, to ja onako ukratko pokušam. Da, da, kako nam vi objašnjavate. Sada se vama Safeta čini da je opozicija, evo Borko je predstavnik opozicije jedne političke partije, da je zaista iskrena kada kaže da želi rešenje Kosova, koje je potpuno suprotno od ovoga što sada predsjednik Vučić govori, ili se opozicija upravo suprotno nada da će pre nego što ona dođe na vlast, ako dođe na vlast, ipak to rešenje Kosova biti stavljeno adapta. Pa znate šta, ja mislim da bi zaista bio red da aktuelni vrh Srbije, znači predsjednik Aleksandar Vučić i vlada koju on zvanično ne predvodi, ali je u stvari njegova naravno vlada, da oni stave tačku na ovo pitanje. Jer u suštini, znate, mi danas na vlasti imamo stranke koje su 90. godina bile jedan od uzročnika krize u bivšoj Jugoslaviji i naravno ne treba zanemariti ulogu drugih republika i političkih rukovodstava drugih naroda, ali naravno mi živimo u Srbiji i treba govoriti pre svega o odgovornosti tadašnjeg srpskog rukovodstva. E sad, pošto mi danas kao i tada imamo na vlasti koaliciju Socijalističke partije Srbije i Srpske radikalne stranke do duše u novim oblicima, znači sad Srpske napredne stranke, koja je naravno sada jača od SPS-a, situacija je bila nešto drugačije 90-ih, e ja zaista mislim da bi to bila u stvari nekakva u stvari pravda da oni koji su zamesili probleme 90-ih godina da oni na kraju koji su zamesili. Tako da ja kažem, zaista ja bih volela kada bi se to naravno desilo, da znači za vladavine Aleksandra Vučića dođe do nekakvog rešenja kosovskog pitanja, ali naravno da sam skeptična. Ali on to rešenje tog problema upravo inicirao, ako se ne varam, a Borko se nasmijao kad sam vam pitanje postavio. Da, jeste to rešenje, da, mi naravno ne znamo šta je njegov plan, šta se dešava u njegovoj glavi, šta sa kim će razgovarati i da li će naravno, mislim, očigledno je da naravno Hašim Tači i Aleksandar Vučić naginju toj razmeni teritorija, razgraničenju, ali ja mislim da je u stvari tu mnogo veći problem Priština. Hašim Tači ima veoma, za razliku od Srbije, Hašim Tači ima veoma snažnu opoziciju u Prištini. Znači, on teško da može svoju opoziciju da privoli, anulira, da prihvati. I da je anulira, prosto njen uticaj. Pa jednostavno, koliko se meni čini, on nema podršku u Skupštini Kosova. Aleksandar Vučić je sada u takvoj poziciji i njegova Srpska napredna stranka da oni kroz Skupštinu mogu da proguraju sve. Znači, i kontrolišu i Skupštinu, i vladu, i pravosuđe, i medije, što je jako bitno. Oni bi vrlo lako mogli i na medije da utiču da promene malo
Govorit ćemo o kontroli medije, takozvanom medijskom raku, da li ga ima ili nema, uporno se sme. Zašto ste se nasmijali kad sam postavila Safeti ovo pitanje? Pa zato što je dobro pitanje. Dobro je pitanje koje često čujem. Dakle, ja razumijem ljude koji tako reaguju. Dakle, mi imamo vlast sadašnju koja jeste došla na vlast obećanjem da će, bilo je puno obećanja, nijedno nisu ispunili, zato što je ovaj režim zasnovan na laži, jednoj potpunoj laži. I to je režim koji u svakom segmentu života nije ispunio ni jedno predizborno obećanje, a svuda je narodu, građanima je svuda lošije i gore. Jedno od obećanja je bilo, resetite se, da će poništiti takozvane Borkove sporazume, da će vratiti Kosovo u Ujedinjene nacije, ako ono nikad nije izvađeno iz Ujedinjenih nacija, onda optužuju nas da smo mi pitanje statusa premestili u Brisel, a to su oni uradili, jer status se i dalje raspravlja tromesečno pred Savetom bezbednosti. Ako smo ga mi izvadili, otkud onda sednica na kojoj ide Ivica Dačić? Znači, potpuno jedno laganje, beskrajno. I oni to rade stalno i mislim da jeste problem to sa Tačijem, zašto Tači nema opoziciju, mislim, pardon, ima ogromnu opoziciju. A Vučić, kada kažu ljudi, on je vrlo stabilan, dakle, on je snažan i on nema značajniji otpor koji ga može zaustaviti u rešavanju kosovskog problema, kako se to često na zapadu čuje, pa eto vam opravdanje i eto vam objašnjenje zašto naša vlast ima takvu podršku zapada. Zato što očekuju da, kako oni kažu, završe sa pitanjem Kosova i Metohije. To završavanje, plašim se, će biti na našu ogromnu štetu. I to je ono što je problem. Znači, nije problem samo što će oni da završe. Jer u vokabularu tih naših zapadnih sagovornika to često znači odsecite. E sad, problem je što bi on sad to malo da seče do Ibra, a malo da njima da Preševo i Bujanovac, kako stvari stoje, objašnjava to zapadnim sagovornicima, ne objašnjava narodu Srbije, dakle, ljudi pojma nemaju šta oni pripremaju, a onda često kad susretnemo te, i to retko kad se desi, pošto se oni svi viđaju samo s naprednjacima, zapadne sagovornike, onda oni kažu, pa da, ali on će to da reši i to će da se razmeni. Onda ja kažem, dobro, a šta je sledeće? Pa oni kažu, pa treba da napravimo garancije da Bosna ne bude ugrožena, da ne bude, ne znam, Sandžak pitanje preko sutra i tako da. Da, Vojvodina krene nekim svojim putem. A ja kažem, a koje su to garancije? I ko to nama garantuje? I gde će to da piše? I ko će da overi te garancije? I gde će biti overene? Hoće biti kao Pariski mirovni sporazum posle Dejtonskog, jel? Da li će imati neku formu međunarodnih, tvrdih, čvrstih, čeličnih garancija? I ko će da zabrani dvema nezavisnim državama da se ujedine, recimo Kosovo i Albanija? Ko to može da zabrani u narednih 10, 15, 20 godina? Niko. Dakle, ko može da natera dve nezavisne države da prave sporazume? I samo jedna važna stvar. Treba narod, građani da shvate i da znaju. Dakle, razgraničenje koje priprema naš režim nije samo razgraničenje, jer mnogi ljudi će reći, pa dobro, ajde se razgraničimo, pa nije to problem. Ne, to je i stolica u Ujedinjenim nacijama za Kosovo. Ljudi treba to da znaju, to je priznanje nezavisnosti Kosova. Znači, nije dovoljno mi vama dve, vi nama tri opštine ili kako god, nego to je i stolica u Ujedinjenim nacijama. Znači, ljudi treba da znaju to. I onda kažu, aha, ali ćemo dobiti garancije da neće se dirati Republika Srpska. U smislu, pravit ćemo unitarnu Bosnu. Onda Vučić kaže, u redu, pravit ću ja unitarno, ali moram biti na vlasti još 10 godina. Oni ne samo što rade u mraku, nego mislim da to što rade je vrlo štetno i kada kažu ljudi opozicije samo čeka, to nije tačno. Mi nismo za zamrznuti konflikt, to hoću da ponovim još jednom. Zamrznuti konflikt je jedna besmislica jer mi nemamo nikakav konflikt, niti imamo šta da zamrznemo. Mi imamo stalne pregovore sa Prištinom. Mi jesmo za nastavak pregovora sa Prištinom. Dobro, ali ne možete naterati drugu stranu da pregovara ako ona neće da pregovara i radi sve ovo što je među vremenu radila. I samo još ovo, Borko, da... Oni su poznati kao vrlo suvereni u svojim odlukama. Samo moraju da idu u američkom bazaru. Dobro, oni nisu suvereni, ali prave probleme kakve prave i to se ne može sporiti. Građani se sećaju kada ste vi bili šef pregovaračkog tima za Kosovo. Velike ste poteškoće imali. Dakle, vi se niste samo jednom sa Editom Tahiri u to vreme susretali. Pratili smo to, znamo kako je funkcionalno. Tako je, nije lako, ali to su bila tehnička pitanja. Dakle, to je važno da ponovimo zbog građana. Dakle, tehnička pitanja smo mi stavili u Brisel, ne mi, nego je to donela Savet bezbednosti Generalne skupštine Ujedinjenih nacija jednoglasno, a status je ostao u Ujedinjenim nacijama. Znači,
Režim neprekidno, evo, 6 godina laže ljude i priča, oni su izmislili. Šta smo mi izmislili? Mi smo razgovarali o slobodi kretanja, o tablicama, o diplomama, o katastru, a onda su došli naprednjaci na vlast i rekli, čekaj, neće nama službenik voditi pregovore. Sada mi pregovaramo o statusu, reče Tomislav Nikolić, podsjeća vas 2012. i idu direktno s Tačijem da pregovaraju i Haradinajem, što nama nije palo na pamet, razumete? Eto, to je ta mala razlika koja je sad dovela Srbiju u ovu situaciju, da mi nemamo izlaza, znači, mislim, naša vlast, oni ili će to da prihvate, ili će biti izolovani od strane onih kojima su dali obećanje da će da reše kosovski problem, a to je Zapad. Znači, imaju ozbiljan problem. Safeta, da li ta mala razlika, kako kaže Borko, za posljedicu ima najavljeno formiranje vojske Kosova? Pa ja mislim da to najavljeno formiranje vojske Kosova nema veze sa pregovorima, o pregovorima o statusu Kosova i da jednostavno, znate, treba stvari, što bi rekao Aleksandar Vučić, treba ponekad stvari smatrati iz drugog ugla i ajde da... Licitiramo i predsjednika. Zašto da ne? Ajde, da budemo malo i u cipelama strane kosovskih Albanaca. Oni su proglasili nezavisnost oko 100 država, oni tvrde više od 100 država je priznalo nezavisno Kosovo i naravno da oni žele da sve elemente nezavisnosti imaju. Samim tim vojska je jedan od elemenata nezavisnosti neke države, tako da i oni ljudi žele da formiraju svoju vojsku. Međutim, neće to ići toliko lako i pogotovo se to neće desiti 28. novembar, to je za nekoliko dana, tako reći. Neće, sasvim sigurno, koliko se meni čini, i Ramuš Haradina je demantovao te medijske natpise. Ja mislim da se, zaista, kod nas se često dešava da kod nas bilo mediji na mig političara ili političari, uglavnom vladajući naravno, pošto su oni najuticaniji, da oni izmisle neki problem i krenu da dižu histeriju oko nečega. Tako je bila podignuta histerija i oko članstva Kosova i Interpolu, tako se podiže histerija oko mogućeg formiranja vojske Kosova. Vojsku Kosova nije toliko lako formirati i oni naravno moraju da usvoje, koliko ja znam, neka 2-3 zakona u Skupštini Kosova koje nisu usvojili. Znači, i plus toga, ono što je jako bitno, oni moraju da imaju podršku NATO i podršku Sjedinjenih država za formiranje vojske. I tu još uvek oni nisu načisto, nisu tu još imali su, imaju migove da načelno Vašington nema ništa protiv formiranja vojske Kosova, ali oni traže da budu ispoštovane ustavna procedura. Znači, sasvim sigurno vojska Kosova neće biti proglašena i formirana 28. novembra, u nekakvoj bližoj budućnosti možda hoće, ali mislim da ne treba dizati sada ono problem i tenzije zbog te mogućnosti. A šta je razlog? Šta je razlog prema vašim mišljenjem ovakvog preuveličavanja objašnjenja građanima javnosti nekih događaja? Zašto to vlast radi? Zašto to radi Aleksandar Vučić? Zašto se na taj način to prezentira javnosti? To nam objasniti. Pa zato što se igra, zato što svaki dan gleda istraživanje javnog mnjenja koje mu radi jedna poznata agencija. A koja poznata agencija? Pa neću da ih imenujem. A zašto neću da ih imenujem? Pa zato što im je toliko prijatno u njegovom džepu da nema smisla da ih diram ja. Dakle, oni mu radi svakodnevno. Na pitanju, da. I uvažena sagovornica je, mislim, ugledna novinarka, zna, bavi se, radi u jednim ozbiljnim novinama, ja bih rekao najobjektivnijim u Srbiji, dnevnim novinama, i koje su i također na udaru, neprekidnom, od strane ovog režima. Dakle, da se ne lažemo, on gleda istraživanje i on gleda kako ljudi reaguju na određene teme i onda prilagođava svoju politiku i svoje poruke koje šalje javno, svakodnevno, na osnovu toga što je video. Pa onda vidi narod hoće obavezno služenje vojnog roka, onda on kaže mi ćemo vratiti služenje vojnog roka. Onda vidi, narod kaže, teško se živi jer je plata, ne znam, 200 evra. Onda on kaže, bit će plati penzije 500 evra, 600 evra. Čekajte, ne samo da on kaže, Borko, ne samo da on kaže, nego nacrtom budžeta za 2019. je planirano 19 milijardi dinara više za plate. Dakle, 12% povećanje, obećali su to i evo... Da. A vidjet ćemo kako će to u dinarima da izgleda na kraju. Uz rast cena, uz rast troškova života i svega ostalog, plus... uz ono što je već oduzeto ranije, pre svega, mislim, na penzije. Na penzionere, da. Ali penzioneri treba da znaju, a mislim, znaju oni, kad su sad dobili ovu povišicu, koliko su se obradovali. Mislim, otprilike su se obradovali jednako koliko su dobili pismo predsjednika sa sve žigom vladajuće stranke. Ne znamo da li znaju ili ne znaju. Pa znate šta, kad neko dobije 600 dinara,
a pre toga su mu oduzeli mnogo više ili 1000 dinara ili oni kojima nisu oduzeli pa dobije 500-600 dinara, to zaista nije ništa. Dakle, nije ništa u smislu troškova života, kad znate da su poskupele i komunalije, i gorivo, i lekovi, i hrana. Sve je to tačno, dakle, ali penzioneri se ne bune. Sve je tačno što vi govorite, ali penzioneri... Dobro, nije na penzionerima da se bune. Na penzionerima je da polako, studiozno, postupno, svi zajedno se borimo i ukazujemo im da u suštini ova vlast je vlast koja je njima otela njihovu imovinu, a onima kojima nije otela formalno, govorim na one do 25.000 dinara penzije, njima su na druge načine smanjili kvalitet života, to jest ugrozili kvalitet života i na njih nekako svi zaboravljaju. A ti ljudi su suštinski najoštećeniji, zato što oni kažu, a po meni nije smanjio. Ali jeste na druge načine ti smanjio i nije stvar u tome šta ima on da ti smanji, to je tvoja imovina. Dakle, ljudi zaboravljaju, penzija je vaša imovina, to ste vi stekli vašim radom, nema ko ni da vam da ni da vam vrati. Dakle, to je potpuno neverovatno, a još da im kažem da je ova vlast uspela da preko Telekoma kupi, koja je indirektno ili direktno državna kompanija, da kupi Kopernikus kablovski sistem za iznos koji je jednak uštedi od smanjenja penzije. Pa zamislite vi tog bahaćenja i bezobrazluka. Kupujete provajdera koji nema, ne znam, nekoliko desetina hiljada korisnika za pare, za duplo veći iznos nego što je plaćen PKB. I sad imate PKB plaćen 105 miliona, Kopernikus 200 miliona. Imate sada, najnovije kaže PKB, mora od tih 105 miliona, 55 miliona da plati za otpremnine radnicima. Pa znači ostaje 40 i nešto miliona u stvari, da je država dobila, pazite vi to, to znači da je od 17.000 hektara, ovo je jako, čini mi se, zanimljiv podatak. Da, i važna informacija. Pazite, hektar tržišno PKB-a vredi sigurno preko 15.000 evra, evo da budem skroman, 15.000 evra jedan hektar. Oni su ga prodali za manje od 2.000 evra hektar, po ovom sad najnovijem smanjenju. Pa to ne da je pljačka. Mi živimo u državi u kojoj ova vlast bezočno pljačka. Svaki dan i oni to pravdaju time da je PKB takođe bio u ogromnim dugovima, da nema niko ko je zainteresovan da to kupi, da ulaže, da postavi preduzeće na noge. Postavio im Đilas preduzeće sa prihodima, a ne sa dugovima. A oni ga vodili 4 godine, spustili ga skroz i onda ga prodali za tepsiju ribe. Pa to je nečuveno što oni rade. Dakle, mislim da je to ogroman problem i mislim da u toj situaciji kad vi pitate novinarski opravdano, zašto neko izmišlja stalno neku temu? Pa zato što se igra sa narodom, kao što se igra sa izborima na lokalu, pa ih raspisuje kad mu padne na pamet, a nekada su ispunjeni zakonski uslovi. Ali evo samo da završimo, molim vas, pa ćemo nastaviti ovo što intervju u ovom pravcu koji je Borko predložio, smatram potpuno zaista opravdano. Samo još jedno pitanje za Kosovo. Da li bi možda referendum bio eventualno rešenje kosovskog problema trajno? Safeta, što mislite? Referendum u kom smislu? Referendum, da li smo za to da ostavimo? Imali u svojoj skorijoj istoriji previše referenduma kojim su u stvari vlasti varali građane. Mi smo imali 90 i neke godine referendum, dali smo za strano mešanje u rešavanju kosovskog problema. Ne možemo ni popamtiti. Ja se sećam, tada sam isto bila novinarka Danasa i izveštavala sam sa slavlja koje je tad organizovao Vojislav Šešelj. I mislim, to je bilo fanatično slavlje u sred Beograda, odbranili smo Kosovo i tako dalje. I to je referendum iz 98. bilo, pa znamo šta se posle desilo. Znači, referendumima nikakav problem ne rešavamo. Ovde mi imamo izbore i višestranački sistem. Znači, kad izađemo, građani Srbije izlaze, glasaju, po mom mišljenju previše često, na svake 2 godine ispada, ali onda vlada koja je formirana nakon takvih izbora, ona treba da odlučuje i da vlada ovom zemljom. Ja mislim da je to pominjanje referenduma i to je u stvari prebacivanje odgovornosti na leđa naroda i građana Srbije, što ja mislim da je neprihvatljivo. Neprihvatljivo, apsolutno. Mislim da će nama referendum biti potreban, naravno, samo ako budemo menjali Ustav Srbije, a i ta promena može, naravno, da bude povezana sa Kosovom, ali i sa procesom priključenja Evropskoj uniji. Znači, referendum po meni je samo nužan u tom slučaju, a ništa drugo.
Govorit ćemo i o tome da li je bolje da nastavimo sa priključenjem Evropskoj uniji ili da se priključimo Velikoj Britaniji koja je napustila Evropsku uniju, ali dobro. Šta hoću da kažem u naših gledalci? Ne znam kako. Da li, nismo šalami Evropske unije da odustanemo od tog puta. Da, ali Velika Britanija prvo još nije napustila, tek će napustiti. Za koji mesec, a drugo Velika Britanija nas ne zove da sa njima. Da se druži s nama. Da se druži sa nama. Ja sam, Borko, pročitala naravno program Saveza za Srbiju i meni je, nećemo, on ima 30 tačaka, ne možemo o svemu govoriti, ali evo tačka 4 meni je prosto zapala za oko, glasi ovako: borba protiv politike siromaštva koju sprovodi vlast u Srbiji držeći planski građane na rubu egzistencije kao i solidarna zaštita ugroženih porodica. Kako je moguće da građani na rubu egzistencije glasaju, dakle, za tu vlast kojem tako nešto činje? Su građanima zokistili, o čemu se radi? Pa ne, uvijek je to tako, znate, to je i u evropskoj i svetskoj istoriji dokazano. Dakle, što više građane gurate u bedu, oni sve manje imaju energije i želje da se bune ili da promene situaciju u kojoj se nalaze. S jedne strane, mnogi očekujući da će to samo od sebe da se promeni, a neće, a s druge strane, misleći, pa ćuti, dobro, imam bar ovo. To je onaj sistem kuvanja žabe. Znate, vi podgrejavate vodu i žaba ne oseti da se kuva. Ako je ubacite u kipuću vodu, ona će odmah da iskoči napolje. To je to. Dakle, narod za naprednjake je ta žaba koju kuvaju. Dakle, i oni to tako posmatruju, oni su za njih samo, dakle, oni narod vide isključivo kao glasačku mašinu i neke ljude koji treba da im omoguće njihov lagodan život i otimanje novca od istih tih građana, na različite načine, od nameštenih tendera, prodaje svih mogućih preduzeća, zemlje, vode, kao što vidite s vodom, mini hidroelektrane. Ali to je sada problem s kojima se mi samo sada suočavamo sa ovo vlašću ili to možda bilo u nekoj prethodnoj? Volim taj argument, volim to pitanje zato što ono, ono je dobro pitanje, znači ja ne mogu da kažem, samo što da vam kažem, mislim da građani, znam da većina ljudi glase za Srpsku naprednu stranku, dakle to nije sporno i gospođa Biševac je o tome govorila, kada bismo imali dobre i pravedne i fair i poštene izbore, onda da, kao što mi da bismo imali referendum, referendum mora da bude u nekoj demokratskoj atmosferi gde vi možete jedna strana da kaže: ovo pitanje na referendumu je zbog toga i toga, dakle mi smatramo da treba da glasate da, druga grupa političkih faktora da kaže: mi smatramo da je ovo štetno, loše, zbog toga i toga. Gde ćemo mi sada to da kažemo? Gde da kažu predstavnici opozicije koji skoro 8 meseci ne može niko na RTS da se pojavi? Pa dobro, ali dolazite na televiziju našoj. Dolazimo i mi smo zahvalni na tome, ali hoću da vam kažem, nema u državi, nažalost, veće dublje promene na bolje ukoliko se javni servisi ne otvore za sve političke opcije. To nema veze s privatnim televizijama. Dakle, i privatne televizije imaju obavezu zbog frekvencije, govorim za nacionalnu frekvenciju, jer frekvencija je javno dobro koje je njima dato u zamenu za balansirano objektivno informisanje. A oni to naravno ne rade. REM je mesni odbor SNS-a na Terazijama, oni apsolutno ne pada im na pamet, oni ih štite, jer vi onda imate onako jedan zid propagande i fabrike laži koje su postale i njihovi tabloidi. Pazite, od 5 televizije s nacionalnom frekvencijom, 5 je pod kontrolom SNS-a i od 7 dnevnih novina, 6, pardon, od 8 dnevnih novina, 7 je pod njihovom direktnom kontrolom, sem časnog izuzetka Lista danas. Pa to nikada nije bilo u ovoj zemlji. I onda kad meni kažu, je li bilo to i ranije? Pa bilo je, znate, bilo je raznih slučaja, bilo je pritisaka na medije. Bilo je ljudi koji su zvali urednik, insistirali, pritiskali ih. Ti isti ljudi su sad perjanice SNS-a. I gospodin Krstić, i gospođa Jasmina Stojanov, i mnogi ti drugi, i Jelena Trivan, oni su sada korifeji, oni su pravi politički branitelji svih tekovina ovog režima i ove vlasti. I zato je meni smešno kad mi ljudi kažu, pa da, je bilo isto. Pa nije bilo isto. Drugo, na RTS-u kad sam ja vodio pregovore s Prištinom, ja se sećam, mi smo bar jednom nedeljno imali večernju debatnu emisiju u kojoj sam ja gostovao s predstavnicima opozicije. Dakle, i to tri na jednog. Pazite, bio DSS, radikali i naprednjaci protiv mene. Protiv mene, mislim, ne protiv mene, nego protiv politike vlade. I oni ljudi su to, i to su svi zaboravili, niko se ovde ništa ne seća. Dakle, ljudi ne znaju da smo mi imali mnogo otvorenije medije, ja ne kažem u potpunosti, ali mnogo otvorenije nego danas. I onda ste vi imali situaciju da Vučić, da Jorgovanka Tabaković, Tomislav Nikolić su ljudi redovno gostovali na televiziji s nacionalnom frekvencijom. Ako je isto, dajte mi da gostujem Utisku nedelje, ako je isto. Pa ne zovu ih sada, oni kažu da ih ne zovu. Pa nemam gde da gostujem kad nema Utiska nedelje jer ga je ukinuo. Dakle, hoću da kažem, nije samo što ne zovu, nego imaju novu taktiku. Recimo, bilo bi lepo da je ovde predstavnik SNS-a danas.
ali ja znam da ste ga zvali ili ako ste ga zvali, oni kažu, e, mi nećemo da dođemo s predstavnicima opozicije. To je mi nova taktika. I onda ispada da je ovo jednostrana televizija. Oni to namerno rade, razumete? A u stvari znaju da bi ishod tog razgovora bio loš po njih. Da insistiraju na polarizaciji, jel? Da, i to je najveći problem, i ako smijem bukvalno jednu rečenicu, jedan od najvećih problema i ono protiv čega se bori Savez za Srbiju, osim politike siromaštva koju sprovodi ovaj režim, dakle on pravi od svih građana jeftinu radnu snagu, on daje naš novac iz budžeta investitoru koji taj oslobođenje svih dažbina i svega ne daje nikakvu mogućnost. Nekad ima čak i subvencije, jel? Pa ne, nekad, nego dobijaju svaki put subvencije iz budžeta, nisu izjednačeni s domaćim investitorima, ljudima daju mizerne plate i narodnom odlazi u sve većem broju inostranstvo da radi. Što bi neko ovde radio za 250 evra kad može isti posao u Slovačkoj za 800 evra? Da isto da vrti kablove, razumete, da namešta. Dakle, mi se praznim ubrzano kao država. Oni prodaju zemlju, prodaju reke, uspešna preduzeća i sad imate politiku siromaštva koja kaže što manje plate, što više da se radi i još nas ubeđuju da smo lenj narod, zamislite vi tog bezobrazluka, i kaže što jeftiniji rad, strani investitor, to je najbolje, oni znaju šta rade, evo sad iz Smedereva se povlači velika investicija pravljenja one riblje hrane ili ne znam šta je u pitanju, gde je Vučić obećao pre dve godine za početak 300 radnih mesta, pa onda još 1000 radnih mesta, evo odoše, spakovali se, potrošili subvencije, tu je par hiljada evra po radnom mestu i zdravo. Dakle, nema mogućnosti da ih zadržite. I ovi ljudi koji rade u tim fabrikama i mnogi od njih iz straha, iz pritiska, glasaju za SNS, oni treba da znaju, neće vama Savez za Srbiju oduzimati ni plate ni penzije. I to što ste glasali za SNS, nije to nikakav greh. Prevarili su vas i slagali su vas. Mi smo došli i dolazimo, ne da bismo vam oteli, nego da bismo oteli od njih, da od njih što su pokrali vrate u budžet, da nacionalizujemo preduzeće koje su nelegalno privatizovali i dali svojim ortacima. Dobro, vi kažete mi. To hoćemo da uradimo. Dakle, kad kažete 30 tačaka, nemam vremena da pričamo svima. I ne možemo, da biće posebna emisija za to, biće prilika, ali evo... Ali volim da pričamo o tome. Pa ne sumnjam, da. Četvrtu godinu za redom od kad je uvedeno sufinansiranje, izvinjavam se, medijskih sadržaja od javnog interesa iz gradske kase je odvojeno ove godine 90 miliona dinara za medije. Kako vi razumete, recimo, da je Alo Informer, Srpski telegraf, Studio B su dobili trećinu? Danas, naravno, nije dobio ništa. Naravno, naravno. Medija Centar također nije dobio ništa. Tradicionalno ni Pištoljka Porta. Da, da, da. Da, da, da. Mi svake godine konkurišemo i mislim da imamo veoma zanimljive projekte da uvek ponudimo neke dobre. Ali, naravno, uvek nas odbiju. Jer to je ovo, ja sam zaista naravno sigurna da je to zbog naše uređivačke politike, od koje mi ne odustajemo, ali mislim da je to u stvari, da su takve odluke grada Beograda, a i većine lokalnih samouprava, u stvari skandalozne i u suštini kršenje zakona. Jer oni se ponašaju kao da dele svoj novac. I zato da dele ono svojim prijateljima, sebi, bliskim medijima, kao da... Međutim, to nije njihov lični novac. To je naš novac, to su budžetska sredstva i znači oni bi trebalo da ocenjuju kakvi su ponuđeni projekti. Ukoliko su projekti dobri, naravno, sredstva treba dati tim medijima. A ovde je naročito problematično. Mi smo imali brojne slučajeve da ad hoc formirani mediji, i to su najčešće internet portali, fantomski, znači, internet portali odjednom dobiju sredstva, to mislim da nije bio sad slučaj u Beogradu, ali je bilo masovno u lokalnim samoupravama, znači na opštinskim nivoima, odjednom neki novoformirani portali, uglavnom bliski, naravno, lokalnim rukovodcima i tako dalje, dobijaju sredstva. Da, da, oni samo formiraju, osnuju portal, ništa to nije teško, i onda dobiju pare i onda posle se, jel te, ugase ili tako. A ovde je, što se tiče Beograda, a i što se tiče nekog ranijeg konkursa Ministarstva kulture, kada je, recimo, takođe Happy televizija dobila dosta novca, e sad, tu je ono što je tu veliki problem. To su mediji, konkretno dnevne novine, koje krše kodeks novinara Srbije na dnevnoj bazi, zaista. Nije u redu da državni novac dobijaju mediji koji ne samo što su politički nekorektni, već na svojim naslovnim stranama imaju prostačke i vulgarne, a nekad i čiste pornografske sadržaje. Na Informer i Alo, mislite, verovatno. Ako pogledamo naslovne strane tabloida,
znate, veoma često krše pravila, to je kodeks novinara Srbije, to pod jedan, a pod dva, objavljuju zaista sadržaje kojim, znači to su često vulgarni sadržaji, oni često šire mržnju, paniku i tako dalje, i takvi mediji ne treba da budu nagrađeni novcem iz budžeta grada Beograda, države Srbije ili nekakvih lokalnih samouprava. A kažem, ja sam pomenula televiziju Happy, koja je također dobila sredstva. E sad, to je televizija na kojoj u suštini šta možete da gledate? Mislim, imate Parove i imate Marića. Dobro, ali gostuje i predsjednik. Pa jeste, dobro, naravno, to je super. Super je što gostuje predsjednik. Ali, ipak, gro njihovog programa se sastoji u realitiju. Mislim, izvinite, vi onda dajete, a onda je bilo obrazloženje, pa mi njima sad dajemo pare da bi oni prestali da, da bi onda počeli da pripremaju neke ozbiljne programe. Ali stvar je u tome. Da, eto, sad će oni neke obrazovne emisije, sad kad budu dobili pare, pa da kao realizuju te projekte. Međutim, problem je u tome što su oni dobili nacionalnu frekvenciju i pod određenim uslovima. Oni moraju da imaju određen broj sati programa i naravno i obrazovnih i činjeni igranih programa i tako dalje, ali oni to nemaju. Znači, to je kod nas, je, znači, ta dodala novca za medije, to je u suštini kršenje zakona. A da li se zna uopšte po kojim kriterijima se, recimo, dodeljuje novac? Da. Zvanično, kako ne? Pitam Borka, da li se zna zvanično? Pa ne, zvanično. Hoće li, recimo, šef odborničke grupe Nikola Jovanović, recimo, da to pitanje... Naravno, da mi smo to pitanje postavili. Kao što smo postavili pitanje, kako može grad Beograd otpiše u procesu privatizacije Galenici preko 600.000 evra duga, koji nije dug koji je napravila Galenika, ne znam, preko državnog nekog uredbe ili nekog, nego je to dug Galenike koji je ostao prema gradu Beogradu i koji ne može da se podvede pod odluku vlade da se otpišu dugovanja novom investitoru, koji inače milijarder je iz Brazila. I sada bi, kako kaže predsjednik, da bi građani razumeli, dakle, građani, milijarder iz Brazila kupuje Galeniku. Vesić i naprednjačka ekipa u gradu Beogradu ovako kaže: ajde da to milijarderu iz Brazila otpišemo 600.000 evra duga, da ga častimo mi, grad Beograd, vi svi, građani Beograda, mu damo još 600.000, jer malo mu je milijarde evra što ima i malo mu je što je dobio Galeniku za sitne pare. Pa možda, dakle, će milijarde da ulože u Galeniku mnogo više. Kao što je skandal da ovo, znate, oni to njima, u pravu ste, to je praksa. Dakle, već, evo, sedma godina, lokalne samouprave, država preko svojih konkursa, dakle, projektno finansira gotovo isključivo televizije, novine, dakle, i nevladine organizacije koje su preko noći kreirali i portale koje su preko noći formirali. Dakle, oni prave svoju paralelnu realnost i oni daju samo isključivo istomišljenicima. Hoćete da kažete da oni tako vrše kontrolu medijskog prostora ili za to optužujete? Pa i kulturne manifestacije i održavanje tribina i, ne znam, Nušićijada i sve ono što malo iskače iz jednog jedinstvenog vođinog pogleda na situaciju u Srbiji i budućnost, to će dobiti možda nekad, recimo, 50.000 dinara. Znači, ja sam upoznao, nedavno smo u Kikindi imali tribinu, sjajni ljudi u Kikindi imaju jazz festival, na primjer, evo sad to da kažem. I oni su uvijek dobijali neka sredstva koja su im omogućavala da taj festival živi, da dolazi izvođači iz inostranstva, nisu to neka velika sredstva bila. I ja njih pitam, a koliko ste sad dobili? Kaže, pa mi smo dobili 50.000 dinara i kikinske novine, koje inače naprednjaci pokušavaju da uguše, su dobile 50.000 dinara. Ja kažem, za godinu dana. Za godinu dana. Znači, hoće da, ali istovremeno, naprednjačka televizija u istom gradu dobija ogroman novac. I dakle, vi vidite, u stvari, nehaju oni mnogo ni za različita mišljenja, ni za te sitnice kao što je demokratija i mogućnost da neko kaže nešto drugačije. Razumete, ne da se svađamo, nego da pokušamo ovu državu koja je duboko podeljena. Ovaj režim, jedan od najvećih nedostataka ovog režima je što je jako podelio ljude, podelio porodice. Znači, ovakva podela u narodu nije bila od 45. Ja to mogu odgovorno da tvrdim. Ovde imate sredine po Srbiji, male lokalne sredine, gde ljudi, ako nisu članovi SNS, nemaju šta da jedu.
Razumete, ne mogu da dođu do tog hleba. Borko, dozvolite i ovo. I tu možda treba ljude negde razumeti. Evo, samo pokrećem to kao temu. Dakle, Šabac, vi znate da je opština dobila značajno manja sredstva nego neke druge opštine sa manjim brojem stanovnika. Zato što je opoziciona opština. Kao i Paraćin. Hoću da vam kažem, ali to je realan život. Te ljude možda negde treba razumeti. Uskrate vam sredstva za egzistenciju, razvoj opštine. Dakle, za lični život. Da vam kažem, roditelji s jedne strane, nažalost, prate decu na autobuske stanice, aerodrome da odu iz ove zemlje. Da, da bi napustili zemlju. Više od trećine mladih jedva čeka da ode iz Srbije. Imamo preko 500.000 dece u siromaštvu. Pazite, u siromaštvu. Mi smo država koja brzinski klizi u siromaštvu. Svaka jednakost, solidarnost je uništena. Sve se gleda samo kroz... Pazite, naprednjaci su, od kad su na vlasti, preko 60 firmi privatizovali. Ja ovo namerno sad kažem. Sad će neko reći, pa dobro, malo je 60, neko će reći mnogo je 60. Ali ni one 24 sporne privatizacije nisu razotkrili. Iz vremena Verice Barađa. Iz vremena. I sad, gde je to? Gde je ta priča nestala? Gde su vam stanovi od 300 evra kvadrat? Gde vam je ono neviđen procvat? Gde su vam ti putevi koji vam se ruše, pa ih radite ponovo, pa svađaju Mrkonjić i Zorana Mihajlović? Dakle, mi gde god pogledamo, imamo jednu aferu koja ide na drugu aferu. I tu, u tom, kako da kažem, galimatija su se život izgubio, totalno. Dakle, ljudi samo gledaju da prežive s jedne strane, sve veći broj ljudi politika ne interesuje i onda misle, doći će neki vetar pa će da ih oduva na đubrište istorije. Dakle, kad je Borko sada pomenuo, završite, dobro, nije baš tako, dakle, kad je pomenuo Vericu Barić, sećamo se te 24 privatizacije, šta je danas posljedica zapravo zastarevanja krivičnih dela iz procesa privatizacije? To hoću da pitam, šta je posljedica toga? Pa, mislim da su ti slučajevi u stvari potpuno zaboravljeni. Znači, Srpska napredna stranka jeste najavljivala pokretanje, suđenje, sporovi i tako dalje. Međutim, u suštini ništa tu nisu uradili. Meni se čini da je meteorski uspon Aleksandra Vučića počeo u stvari hapšenjem Miškovića, Milorada Miškovića. Znate, do tada je Vučić bio najpre prvi potpredsednik vlade. Pa je onda polako počeo da deo po deo vlasti preuzima i tako dalje, ali je njegova popularnost krenula, čini mi se, od tog hapšenja Miškovića. Koji je danas na slobodi. I taj slučaj, pa meni se čini da taj slučaj još nije završen, ali je ispalo da ljudi su u početku očekivali da će sad, Mišković je bio personifikacija krađe Srbije. Znači, i za običnog građanina Srbije on je bio izvor, znači personifikacije, izvor sveg zla. Znači, on se obogatio zato što je nas opljačkao. I takvi su ti tajkuni i onda će u ime svih njih da odgovara Mišković. Međutim, na kraju se sve svelo na to da je optužnica podignuta zbog nekih potpuno minornih... No, sredstava naučenih. Da, da, i to je... I u stvari je on optužen i na kraju nešto dobio u stvari minimalnu zatvorsku kaznu. Pa je onda sad, koliko mi se čini to sad u procesu žalbe i tako dalje. Tako da kažem, znači, nisu čak i pokrenuti procesi, a bilo ih je vrlo malo, oni nisu završeni. Pa da ne podsjećam još na Kosmajca, pa znate da je bilo najavljeno da je on, to jest tada je Vučić govorio da je najveći diler droge na Balkanu. Predsjednik rekao u kameru. Da, i onda na kraju protiv njega bude podignuta optužnica zbog utaje poreza i zbog nekih nekretnina i on čovjek bude oslobođen. I sad će Srbija njemu da plati novac zbog nezakonitog pritvora. Jer će se, da, naravno, žaliti Međunarodnom sudu. Pa ne mora čak i Međunarodnom, može i našem. Ne, ne, automatski će dobiti novac. I sad treba predsjednik koji je rekao da je on najveći narkodiler i rekao mu ime. Možda bi mogao predsjednik da mu plati. Da, ja mislim. Ali ja ne znam kako će kad imam platu manje od 1000 evra. Ne znam, mislim, a vidim opet da dosta dobro se oblači i putuje na egzotične destinacije. Samo da da nama recept kako se to radi. Mislim, građanima. Građanima, da, dobro ste rekli. Kako zaustaviti prodaju nacionalnih resursa i strateških državnih kompanija? Govorili ste također o tome u intervju u Blicu, ali volila bi da kažete našim gledalcima, ili vi tvrdite da se to dešava? Pa kako se ne dešava? Ja mislim da, znate, kad pričate s narodom po Srbiji, mi smo sad dosta angažovani, idemo po celoj Srbiji, držimo tribine, one su masovno posećene, Savez za Srbiju zaista raste i po svim istraživanjima smo druga politička snaga u zemlji. Ovo je prvi put za 15 godina da se opozicija okupila. Sad 20% ljudi koji znaju za vlast, to ste... E, to jeste, da, to jeste, mislim, interesantno, a i malo zabrinjavajuće, mislim, to pokazuje kakvu medijskom
okruženju živimo, kad mi imamo 20% ljudi koje je čulo za Savez za Srbiju uopšte, a od tih 20% sada već smo došli blizu 20% podrške na izborima, što pokazuje da oni koji čuju da se ljudi opoziciju ujedinila, da smo naše razlike stavili po strani, napravili zajednički program i politiku i mi smo na dobrom putu da zaista budemo najozbiljniji izazivač ove štetočinske vlasti. Dakle, oni prodaju, dobro ste rekli, dakle, sva uspešna preduzeća od PKB-a... Ja vas citiram. Pa evo, da, hvala na tome. Dakle, od PKB-a, RTB Bora, koje su vrlo problematične privatizacije, netransparentne, vrlo sumnjive, spalionica otpada u Vinči, privatizacija, to jest koncesije na aerodrom. Za aerodrom u Nišu, da. I u stvari preuzimanje Niškoga, Beogradski aerodrom. Dakle, ima tu... Onda imamo problem sa Azotarom u Pančevu, koja sada ide u stečaj, MSK koji nije rešen. Najplodnije oranice su date, bukvalno date privatnim vlasnicima, najčešće iz Arapskih Emirata. Iako zakon o poljoprivrednom zemljištu zabranjuje da stranac bude vlasnik. Koliko to recite gledalcima, vrlo je važno. Dakle, zabranjuje da stranac bude vlasnik, mora biti u odnosu 49-50. Pa jeste, ali onda oni registruju firmu u Irigu ili ne znam gde, pa Rudnap, ne znam, registruje, pa onda taj Rudnap sa jednim zaposlenim postane vlasnik PKB-a koji ima 17.000 hektara oranice. Dakle, prosto je neverovatno, hiljade krava, razumete, oni su to dali za polovinu cene koju su dali za Kopernikus, kablovskog operatera, koji ne može da vredi više od 30 miliona evra. Dakle, ljudi, to je neverovatna pljačka. Dali su vodoizvorišta. Dozvolili su mini hidroelektrane da se prave širom Srbije. Ljudi se pobunili. Koleginica Kovačić je vaša emisija o tome. Jeste, ali hoće kažem... Koliko je to opasno? Ali znate šta je najgore? Najgore od svega je što mnogi od tih stvari u našim lošim zakonima imaju svoje uporište, pa uključujući te mini hidroelektrane. Dakle, vi, taj čovek nabavi sve papire. I nastavlja konkretno... I on ima papire, on ima dozvole, razumete? Znači, on ima dozvole. Ljudi tamo, u toj sredini, koji su glasali za naprednjake na lokalnom nivou, koji su glasali za naprednjake na centralnom, na republičkom nivou, su iznenađeni nekad. Kako je moguće da ove ljudi nam oteše reku? Šta je ovo? Šta se ovo dešava? A oni kupili njivu, legalno. Dobili dozvole, legalno. Sve uradili legalno. Što znači da mi moramo sistem promeniti. Mi dubinski sistem moramo promeniti, jer ovo je vrlo štetan sistem. Zakoni su katastrofalni. Dakle, sve što su obećali nisu ispunili. Vi se setite, njihovo obećanje je bilo nema više rasprodaje prirodnih dobara. Oni samo još nebo nisu prodali. Dakle, u Srbiji je ostalo da se prodaje još EPS i Telekom. Dakle, ja ne znam... Strateški važno je državno preduzeće. A i to će prodati. A sve ovo ostalo su stavili na doboš. Kaže, oni koji su govorili protiv privatizacije su prvaci u tome. Oni koji su govorili o tome da će naroda dane dušom pa ćemo povećati plate i penzije su smanjili plate i penzije. Pa je Aleksandar Vučić, evo žao mi što ga opet spominjem, rekao posljednja stvar, nikada pipnuti nećemo u penzije. Nikada nećemo pipnuti u penzije. Penzioneri, budite sigurni, penzije vam niko neće dirati. I uzme i smanji im penzije. Dakle, i onda kaže, još u Skupštini, sećam se, imao sam s njim jednu raspravu u Skupštini, on kaže, sram vas bilo, vi ste povećali penzije. Sećam se ko danas. Neosnovano, on kaže, neosnovano ste povećali i zato on je morao poslije, kao posljedica te vaše odluke i njegova odluka da je morao da se smanje. Baš mi ga je žao, on je morao da smanji penzije, zamislite, i što je, meni je žao što jedan veliki broj penzionera podržava ovu vlast i podržava Srpsku naprednu stranku, mi na tome svi moramo zajedno raditi, ne samo zbog njih, ali primarno zbog njih. Zato što ljudi koji su im zavukli ruku u džep i koji im teraju decu i inostranstvo su ljudi koji su pred njihovim očima. Ja sam gledao jedno istraživanje nedavno, nije važno kod koga, i sad gledam one odgovore. Znate što daju ljudi odgovore? I vi gledate odgovore ljudi koji glasaju za SNS, koji su časni, pošteni građani i za koje ja i sada pozivam da glasaju za Savez za Srbiju. Dakle, ljudi, shvatite, ovi su vas prevarili. Nema s njima budućnosti. Oni će vam oteti penzije i plate, ne mi. Mi ćemo da ih vratimo na normalan nivo. Dakle, ti ljudi daju takve odgovore, recimo, glasam uvek za najjačega, to je Vučić. Ili kaže jedna gospođa starija, kaže, ja glasamo za Vučića i njegovu stranku, pa onda pita tamo muža u drugoj sobi, kako mu se zove Vučićeva stranka? A on viče iz druge sobe, SPS. Dobro, da, neobavešteno si jedna. Pa ne, neobavešteno, dakle, ljudi,
em ne prate medije, a i kad prate, oni mogu samo da vide jedno mišljenje i jednu stranku. I to je ono što mora hitno da se promeni, ne zbog neke partije, nego to dovodi zaista do jednog rastakanja i bolesti društva. Ako vi nemate mogućnost za ventil, za mogućnost da kažete suprotno mišljenje, drugi predlog da date, evo recimo Kosovo, ko je nas zvao da pričamo o rešenju kosovskog problema? Vi ste malo prepitali šta ćete vi. Pa ko je nas zvao? Koga od njih u vlasti uopšte zanima naše mišljenje? Pa za nije svoje vremeno predsjednik pozvao da se umne glave. Pa nikad nas nije zvao, ali nas je pre tog počinjanja tog unutrašnjeg dijaloga koji sad zaboravlju, niko ni ne zna, jer Vučić vodi sobstveni unutrašnji dijalog sa samim sobom, stari Vučić radikal sa novim naprednjakom, oni se svađaju, to je unutrašnji dijalog u stvari, on je zaboravio, dakle oni su pre podne rekli da smo mi jedna banda lopovska, kriminalna, izdajnička, a onda kaže, e, ajde da vidimo neki unutrašnji dijalog. Pa ne možete nekog zvati na kafu, a pre toga kažete ovo i... On kaže to, a vi kažete da je svaki dan ove vlasti propast za Srbiju. Svaki dan, svaki dan i sve gori i gori. On kaže da ste vi pokrali, vi kažete da je propast. Pa dobro, ako smo mi pokrali. Evo, to ljudi prepoznaju dobro. Ako je neko iz Saveza za Srbiju se ogrešio zakonu, a nije se ogrešio zakon. I ako postoji toliko strašno lopova opozicija, ni jedan lopov u Srpskoj naprednoj stranci. Zato što onog momenta kada čovjek iz, recimo, iz Demokratske stranke pređe u SNS, on prestaje da bude kontroverzan, problematičan, lokalni funkcioner, naroče. Ali pokušali su iz SNS-a da pređe u neke opozicione stranke, i to morate da kažete, predsjednik opštine Ali Bunar je hteo kod Vuka Jeremića da pređe. Ne, ali on je bivši naprednjak. On je izbačen iz SNS-a. On je izbačen, to je tačno iz SNS-a. To je čovjek koji je uspeo da ga čak i naprednjaci izbace. Onda možete misliti kako je to nekvalitetan kadar. Ali takvi ljudi neće biti. Funkcioneri SNS-a nemaju šta da traže u Savezu za Srbiju, neka znaju to. Da, niste kategorični. Kao što treba da znaju da će biti odgovornosti za svako kršenje zakona i bit će lustracije. I nema preletanja. Moramo jednom staviti tačku na to. Prvo treba da dobijete vlast, to je naredne izbore. Da, da se kažemo šta hoćemo. A bit će ih brzo, čini mi se. Evo, mi smo na samom kraju ove emisije, Safeta, molim vas, samo kratko. Dakle, vaš komentar, nije bilo zakona o lustraciji, dakle, kakve su posljedice, zakon o poreklu imovine također nije bio isto tako, znam da ne može to u 2-3 rečenice, ali što kraće, kakve su posljedice, još jedna stvar, Koreks je nosioc francuskog ordena Legije časti, da li mislite da će francuski ambasador, recimo, kada bude došao, francuski ambasador Emmanuel Macron, kada bude predsjednik države, došao u Francusku, eventualno da nešto ukaže predsjedniku države u tom najavljenom susretu? Kad Macron dođe u Srbiju. Kad Macron dođe u Srbiju, da. Ja mislim, što se tiče, što se tiče našeg najboljeg karikaturiste Koraksa, ja mislim da je zapadna javnost, to jest zapadni ambasadori u Beogradu su dobro upoznati sa tim šta se desilo. I sa zabranjenom izložbom i sa karikaturama koje je Koraks objavljuje u Danasu i posebno one serije karikatura na kojima su se našli i Hitler i Goebbels. Svi oni dobro znaju šta stoji iza toga i kakvim problemima su bili izloženi, to jest kako su izloženi danas i Koraks. Tako da, meni se čini da je, zato je juče čini mi se da je predsjednik Vučić malo tu smirio retoriku što se tiče danas, karikature i tako dalje. I on je poručio svojim ljudima da paze kako razgovaraju sa novinarima, da ne budu toliko nervozni, da ne vređaju i tako dalje. To je njegova preporuka, vidjet ćemo da li će oni to ispoštovati. Jer, na primjer, naprednjaci odbijaju da razgovaraju za danas. To je to. Ali što se tiče ovih tema koje ste pomenuli, pa eto, lustracija, poreklo imovine, pa taj zakon je donet još 2000. godine, ali ne zakon o lustraciji, ali on nikada nije primenjen. I to stoji na dušu bivših vlasti, to je Demokratske stranke i tadašnjeg DOS-a, zašto taj zakon nikad nije primjenjen, ali meni se čini da je DSS. Ali naročito DSS-a, recimo. Nemojte njih ulogu da ne istaknemo. Ne, ja sam najpre pomenula DS zato što ste, znate, vi bili u toj stranci, ali naravno DSS je također imao velikog uticaja u blokiranju primene tog zakona. Znači, to stoji na dušu u bivšim vlastima. A što se tiče zakona o poreklu imovine, pa koliko mi se čini Srpska napredna stranka, to je jedno od onih predizbornih obećanja koje nisu ispunili i ne verujem da će ga ispuniti. Znači, to ostaje nekim narednim vlastima, a da li će, znači, treba sačekati sledeće izbore, da li će to biti neka nova vlast, vidjet ćemo.
Vidjet ćemo, Borko, vi ste zbog ideoloških neslaganja se razmimoišli, rastali ste se sa Demokratskom strankom, osnovali ste Levicu Srbije, da li ste se ikada jednog trenutka pokajali zbog toga? Ne, evo vidite i sad smo lepo svi zajedno u Savezu za Srbiju. Tako da ono što nisu hteli tada da čuju, sada čuju mnogo bolje, mislim na ljude u vrhu Demokratske stranke, a to je da morate ići u korak sa svojim vremenom, morate promeniti politiku i program. Ako mislite da date građanima pravu ponudu i ono što je drugačije i što jeste promena, jer ne možete biti ni veći Evropljani od naprednjaka, to jest od Vučića, niti možete na istu partituru da svirate drugačije note. Dakle, to je potpuno besmisleno i meni je drago da je Levica Srbije zaista jedna od stubova Saveza za Srbiju i čuvar tih vrednosti koje se odnose na socijalnu državu, na jednakost, na borbu za zaposlenog i nezaposlenog čoveka, naravno vladavinu prava, ali naročito antifašizam. Dakle, nama je to jako važno i to su časni ljudi koji su prošli taj filter od 6 godina, skoro 7 godina teške i duboke opozicije i to su ljudi koji su tu iz uverenja. Dakle, tu više nema onih koji su došli na pa da vide da li će tu biti cenzusa, pa kad nema, aj zdravo, idemo negde drugde. Ti se inače samo šetaju po strankama, čak i u okviru Saveza. Preletači tako zove. I to je meni simpatično, ali hoću da vam kažem, mislim da smo napravili jedan dobar spoj, gde je svaka od ovih tačaka skoro svaka, dakle, možda ima jedna koja nije, ali svaka od tih tačaka je zaista primer levičarske politike. Ja sam jako ponosan na to, iako često na stranica mog omiljenog lista danas mogu čuti i to drugačije viđenje koje je onako malo inertno, kaže da je Savez za Srbiju više desničarski. Međutim, kogod iole poznaje i teoriju politike i sociologiju i ako hoćete filozofiju i sve ono što građane u suštini ne zanima, treba da zna da je ovaj program, i ja sam jako ponosan na to, to je skoro u potpunosti levičarski program. Dobro, hvala vam puno što ste odvojili svoje vreme za gledaoce televizije naše. Dakle, između misije i vizije, kako su svoj program nazvali u Savezu za Srbiju i vizije predsjednika Srbije o letećim automobilima koji će se proizvoditi u Srbiji, nalazi se Srbija realno, u kojoj će građani imati prilike da na izborima odaberu viziju. Nadamo se onu koja će nas odvesti u budućnost, a ne vraćati u prošlost. Gledali ste emisiju Srbija realno, vidimo se za 7 dana, prijatno.